predavanje. Kaže ovde 1809. obratio se prvim polaznicima velike škole, knez Mihajlo prilikom preseljenja liceja iz Kragujevca i Kragujevca iz Kragujevca u Beograd 1841. takođe otvorio školsku godinu, ali ovo je zaista prvi jedinstven primer na univerzitetu u Beogradu, mislim. Drugi mestim je da se početak školske godine obeležava na ovaj način. To je krupan dokaz koliko država Srbija ceni našu akademsku zajednicu, koliko njoj veruje i koliko uvažava rezultate naročito univerziteta u Beogradu koji se sada rangira između prvih 2-3% najuspešnijih univerziteta na svijetu. I na kraju samo još jedan detalj. Ovo nije prvi put da kolega Vučić, drži predavanje na našem fakultetu. Pre neke 4-5 godina na kursu retorike održao je čas o političkom besedništvu, čas o kome se i danas govori i poruke koje on tada usadio našim studentima se prenose sada iz jedne generacije besednika na drugu.